brain. Lukas niečo malo prošetať do okolo, ja mi si spomen pažiť za Josefa Joviča, to je myslím bezplatná nula, to nemáš kaj plačať. To by chtela svaka kličiť, tam ho môžeme snimiť, kde sme byli. Kaže, meni je to već skoro godinu dana želja da odem stvarno na ovom. Zato ćemo čekati da se malo još sunce dođe, da malo zagrije pa možda ne bude tako. Jer ne bih htjela da ušli meni osobi. Ono pred kamerom vidiš mene, puf! Bio bi ti dobar trend. Zaplivam na suhom sama se iz... A nikome nije ovoga, trenkao, nego samo sebe sam trenkala. Ali ne bi baš bilo... Ovo je sad ovako izgleda smiješno, ali ne bi baš bilo meni smiješno da padnem. No, teško mi je radi koljena. Ne znam, kad bi pala, kad bi to sve izgledalo. Pa, dobro, ne kažem da bi voljela past, ali... Pa ne, ali kažem, ja ti je sada počinim. Pogotovo ti. Ma ne treba niko pas. Ne, ne treba niko pas, nego kažem, ja sam jedno, dva, tri puta, ali baš sam se, ovo sam se baš pokliznula i to baš na cestu. Kako sam prelazila cestu. I onda sam ovoga. Ali dobro, jedan put je bila jedna žena se našla uz mene pa mi je pomogla da se dignem. Ali obično se ja sama ako padnem, ako nema nikog, uspijem se sama nekako iskupati. Ali to ispada... Znaš kako je to vulgarno i to? Ko iskod prcat, ko ono po svinjama, kako se ima? Kako bi rekla da ne onak... Jel baš kako ne mogu kleknut normalno kako treba da se dignem, onda tako, ono ispada ko da... Ko da se gnjezi, ko kopita. Ko? Da. Koko rik? Zatvorim ove dvije sobe i ovo nam izgleda ko mali restoran. Stoli, stolice. Naš privatni mali restoran. Na vrijeme pali. Zuji nešto. Ko nekakav agregat. Da.
kopu? Pa nije, da nije loš. To mala jednost dvosobna. Da. Baš to njeram. Pa imaš sve, ne treba ti više. Imaš sve. Stvarno imaš sve. Dobro, kućica je, u ovom slučaju kućica. Pa dobro, ali kažem ti, imaš sve. Nebitno kaj je, kućica, stan, kućerina. I za početak življenja, recimo ovako, s nekim općenito govorim, super. Da. Istina, ljubav, istina. Šta drugo reći? Ništa, gledam ovaj dinam i se jakno izgleda mi ko da, ko da samo treba nešto pritisnuti da se otvori, da se rastvori i da bude nekakav krevet ili nešto. Pa ne znam, čak i ja se to razmišljam. Slovce da. Je ormar ili krevet ili nešto. Joj, još dodatni krevet. O Bože. Samo su se malo zajedali. Mislim da se ovaj što mora maknuti. On se podigne, mislim da se ovo može podignuti. On se podigne na ovo, ovo se spusti dolje. A mi smo u onoj kućici imali tu garnituru. Ma sve je to lijepo, nije to. No, neće se merati. Sve bi radim štetu na meni. Ja imam videa. Dalje. A dalje kod koji mili moj, kak se veli. Dobro, žalim vam. 5828. Čuj, imamo jedan problem. U ponedljak idu dva videa. Obilježavanje
ljudi sa epilepsijom i ovo, Valentinovo. To znaš? Dobro. Ja ti mogu riješiti epilepsiju, a ti onda riješi Valentinovo. Tako. Ti bi trebala, ti vidiš na mobitel kad, kad bi ja iskadrirao sliku, jer bi ti vidjela mobitel? Da, ne vidim mobitel na našu. Pa, pa to smo već tako radili. Ali prvo se moram, ako ću čitati, dobro pripremiti da ovoga, da, da se baš ja, toliko ne vidim. Ja i tako. Kaj idem onda to dvoje snimiti? Pa ne znam, mogu i čitati jednu i drugu. Ako ti... Mislim, ako hoćeš da se mijenjamo, možemo. Nije mi problem. Kako god ti hoćeš. Tebi dajem na razmatranje. Ljubav se jedno to. Pa da, ne da se nisam. Dobro ne žuri, da se imamo te jedan, to vam može biti. Da, imamo cijeli dan pred sobom.
ничего не делать. Да.